Batut na svom sajtu daje podatke za Republiku. U četvrtoj kalendarskoj nedelji Torlak je uzorkovao, uradio, identifikovao, pretražio 108 brisa. Od tog broja 57 su AH1, a 8 su AH3. Ostali su bili negativni. Znači, ono što mi pošaljemo iz zavoda sa različitih okruga, Torlak obrađuje. Međutim, svi naši uzorci koje smo poslali bili su pozitivni. Mi smo u petoj i četvrtoj kalendarskoj nedelji poslali ukupno 10 i svi su pozitivni na grip. Od tog broja 6 su kod nas AH1, a 4 AH3. Cirkuliše u Srbiji, predominantan je tip AH1 ili je to na tom uzorku u toj nedelji, vidjet ćemo. Znači, na kraju sezone epidemije u Srbiji mi ćemo vidjeti koji je broj, odnos ta dva. Ali cirkulacija virusa koji je sadržan u vakcini, sličan, znači, cirkulišućem virusu, i da oni koji su vakcinisani ne bi trebalo da obole, zaštićeni su, ali mogu da dobiju laku kliničku sliku ukoliko su u kontaktu sa obolelim od gripa. Rekao ste da smo negde na vrhu epidemijskog talasa, ako sam dobro razumela. Koliko otprilike to traje, taj vrh epidemijskog talasa, koliko nedelja? Pa, epidemijski proces sezonskog kretanja sezonskog gripa je 10 do 12 nedelja. Znači, uzlazni talas, krak tog talasa koji može da traje 2 do 3 nedelje, onda taj vrh epidemijskog talasa opet koji traje 2 do 3, 4 nedelje i onda silazni krak talasa epidemijskog opet razvuče se na 10 do 12 nedelja. Ako pogledamo prošlu godinu, sezonu 2018. mi smo negde 2 nedelje, 7. februara smo prijavili epidemiju, ali epidemija je trajala skoro do Uskrsa, odnosno registrovali smo slučajeve. To je taj neki period od mesec i po do dva.